Pozdrav svima mojim zaskoj strugunaci, sam preko Skype-a je Aleksandar Ilić. Aleksandre, boriš se sad u subotu u Nemačkoj. Kako se trenutno osjećaš i kako si trenutno u formi? Pa evo, završili smo praktično pripreme, znači ostalo je možda, imam još ono da praktično kažem 3 dana, u petak letim za Nemačku, direktno sa aerodrom idem i na vagu. Tako da ono, pripreme su završene, ostalo je samo se skine još preostalih 4-5 kg i to je to. Što se tiče kampa, sve je bilo u redu, nema povreda, to je najbitnije meni uvek, znači u psihički i fizički se super osjećam. Iskreno, mislio sam da će mi forma malo i pasti posle linca, jer sam dao sebi oduška i sa klopom, malo sam tu imao problema sa želucem zbog hrane, jer sam mnogo kilograma skidao, pa je malo telo odbijalo bilo kakvu drugu hranu koja nije ona na koju sam navikao želudac. Ali dobro, sve je dobro, ta pauza uopšte nije uticala na mene, čak naprotiv, prijela mi je psihički, uželeo sam se treninga, sale, tako da je sve super, nemam ništa da kažem negativno. Šta mi kao publika i kao tvoji fanovi kažemo, možemo očekivati od tebe u subotu? Pa, kao i uvek, znači, kao i uvek, ja očekujem pobedu. Naravno, super se osjećam, u glavi sam super, kako se zove, a moji mečevi znati sami da su uvek, da kažem, atraktivni, da uvek idu na zapadu, tako da ne sumnjam da će biti dobar meč. Momak, Kazahstanac, ne može biti loš, ne sigurno. To će sigurno da pršti, jer nešto što radimo posljednji meč, bit će 14 meča, naš meč je posljednji, znači tamo verovatno oko 12, oko ponoć, biti na polici. Tako da ne možemo biti pre. Da li si možda trenutno u pregledima s nekim organizacijama za neku borbu, da li ti imaš nešto zakazano? Pa jesam, evo i danas sam dobio neku ponudu da uskočim za sledeći vikend u Češkoj nešto, ali ne mogu još da otkrivam. Imao sam nešto i za Belgiju u 3. decembar. I kako se zove, i još par ponuda sam imao nešto u Francuskoj, isto krajem novembra, ali generalno problem je što mi ostavljaju sve po 2-3 nedelje ili nedelju dana, 10 dana, da skidam 84, što je možda fizički izvodljivo, ali ne bi da upropašćavam organizam svoj, znači da onda bukvalno jer sam i VFC, onda treba da radim, pa FFC, pa ovo sada sve u, znači 3 meča sve u 3-4 nedelje razmaka i ovo sad uletim negde isto, tako da još nemam ništa zakazano, pregovaram s trenerima, gledamo šta i kako, ja bih volio još jedan meč do kraja godine, i sa SBC organizatorima sam u kontaktu za njihov event u decembru, što se tiče FFC, s njima se nisam dogovorio za ovaj decembar što će biti meč. Tako da s njima očekujem već sledeće godine da nastavimo saradnju, ali bit će, u svakom slučaju ima dosta ponuda i sve je dobro. Aleksandre, srećno sad ovog vikenda i mi jedva čekamo ovu tvoju sledeću borbu. Samo želim se zahvaliti svojim sponzorima koji su mi jako puno pomogli ova zadnja 2 meča za kratko vreme, da ih napomenem ovom prilikom, to je MMA Land iz Nemačke, restoran Protein kod koji se hranim, koji mi pomažu da održavam i svoju kondiciju i da se zdravo ishranim, da ne gubim vreme i svakako mi finansijski znači. Tu je sportska marka Bad Boy, Just Fight for MMA, moji dugogodišnji prijatelji, mogu kažem da su mi kućni prijatelji slobodno, koji su mi jako puno pomogli, Pizzeria Saint, oni snose deo troškova za ove pripreme i pomogli su mi za taj kamp koji idem u januaru, Phuket Top Team na Tajlandu, i Monty Sport Fitnessa za suplemente koji su mi uskočili ovom prilikom za ovaj meč, pa se nadam da ćemo s njima nastaviti saradnju. To je to. Aleksandre, hvala ti na ovom intervju i jedno čekamo subotu. Hvala, vidimo se, sportski pozdrav. Ćao.